Kako bismo osigurali vodeću poziciju MTS-a na pretrpanom tržištu mobilne telefonije, komunicirali smo korporativnu poruku imate prijatelje na no drugačiji način. Želeli smo da uradimo nešto za ljude, nešto što bi uradio samo pravi prijatelj. Ćao, ja sam Nole, danas u gradu tražimo nove prijatelje. Izveli smo jednog istinskog heroja na ulice Beograda. Iznenadio je naše prijatelje tako što im je tražio autograme i slikao se sa njima. Ovaj jedinstven događaj je brzo stigao na sve društvene mreže i vesti. TV spot je jedan od najgledanijih videa u Srbiji. Novak Đoković je ovdje. Samo sam htio da vam poželim dobar dan. A MTS ostaje apsolutni lider na tržištu, uprkos velikom prisustvu konkurencije u medijima. I sve to zahvaljujući svojim pravim, vernim prijateljima.